Алло, добрый день, да ли это позорище? Да. Моя тетка планирует да дойти к вас на одну представу, па хоче нечто да вас питам у вези тога. А, билетарница ради от 10:30, па назовите касније. А само да вас питам, да ли су сва места код вас нумерисана? Да. А да ли моя тетка може да понесе своју столицу? Не. Kako svoju stolicu? Znate o čemu se radi? Ona ima svoju posebnu stolicu na rasklapanje koju nosi gde god da ide, jer ona ima poseban naslon za njenu kičmu. Pa sam mislio da ona tu dođe i da donese svoju stolicu i da sedi na njoj. Ako ona to ima i svuda nosi, da može, ako je, znači može. A da li onda mora da plati kartu? Ne znam, ja mislim da mora da plati kartu. Ne razumem, stvarno, pozovi u 10:30, ona će ti objasniti. Ali to je njena stolica, nije vaša. Zašto da plaća? O Bože, dragi. A stvarno, ja ne znam šta da vam kažem. Uz osmeh. Život dobro zvuči. Radio S. Prijatelj malog Marka, Stobi Flips, za sve generacije koje rastu sa nama.